Jovana Tomić Matora je zamerila Niti Stanojlović što je prenosila drugim sa drugarima njene reči. Ona je se obratila rekavši da je pogrešila, nakon čega je Anita završila u suzama. Poenta je da nisam ljuta i da nema potrebe da govoriš, znam, rekla mi je Jovana, ja kada ti nešto pričam, ne pričam ti to bez razloga, zato što imam poverenje u tebe za neke stvari, a ne da bi se ti hvalila, praviš se luda, žena Božija, jel ti moraš da se pet u svaku priču. Nije poenta što si ti njima rekla, boli me kurac za njih, nego se osjećam da si mene izdala. To se ne priča, ali nisam ljuta na tebe, samo ti kažem. Rekla sam ti da ne dižeš nos svuda, govorila je Tora. Nemoj danas da dižeš nos, rekla sam ti da ne volja, ne može, rekla je Ana. Mogu, rekla je Anita. Ajde idemo da jedemo, rekla je Matora, koja je bila vrlo besna i otišla kako ne bi došao do dalje svađe ili možda čak fizičkog okršaja. Nije ljuta uopšte, ironisala je Ana. Nije mi dobro, govorila je Anita.